Pratite emisiju 15 minuta, za sada me samo čujete, uskoro ćete i da me vidite kada kolega upali rasvetu. Slika sa rasvetom nije realna slika u ovoj ulici. Ovo je Lovćanska ulica u Nišu, ovde smo jer su nas zvali ljudi koji ovde žive i oni, a i njihove komšije iz susednih ulica su, kažu, u problemu. Ovako u mraku bez rasvete su već nekoliko nedelja. Pričat ćemo u emisiji o tome šta su sve uradili i kako se desilo da posle dve nedelje ne da nije rešen problem, nego nisu uspeli da dobiju nikakvu informaciju o tome zašto problem nije rešen. U narednih 15 minuta sledi priča o odnosu građana i institucija. Moja gošća u emisiji 15 minuta, Milica Stanisavljević. Milice, dobrodošli. Dobro veče u mraku. Da. Ovako, ovo nije prvi put da Jagodin malo ostaje u potpunom mraku. To se desilo već pre jedno mesec i po dana. Ja sam i tada zvala firmu koja je zadužena za to, a to je parking servis. I posle nekog vremena je to rešeno. Međutim, ovog puta ovo već traje 12 dana. Ja sad pričam o ulici Lovćanska, Petra Balje, Branimira Ćosića. Bila je i Kosovke devojke. Međutim, Kosovke devojke je u petak puštena, međutim, naši i dalje nisu. Znate ovde šta je problem? Da. Znate u čemu je problem? Mi nismo došli, ni ja, ni komšije, do toga da dobijemo informaciju zašto je, u čemu je problem, kad će da bude rešen, do toga ne može da se dođe. Tako što, kad pozovemo parking servis, prvo se javi ili portir, ili ženska osoba koja prima te informacije. Ona prima informacije da u nekoj ulici je pregorela sijalica i ona to zapisuje. Došla sam do zaključka da ona dalje nema ingerencije, niti ima informacije. To će kasnije komšike i komšije tu da kažu. Koliko ste vi puta zvali? Znate to da mi kažete? Ja sam zvala jedno 4-5 puta, jer su i pre toga već zvali. Međutim, ona nema tu informaciju. Nikada će da bude pušteno svetlo, ni ko radi, ni šta radi, ni u čemu je problem. Pa šta vam kažu kad pozove? Evo ovako, ja sam onda rekla, ništa. Ona ništa. Jel vas upućuje na nekog? Ne, ja sam rekla ovako, pretpostavljam da vi niste u toku i da ne možete da date informaciju, dajte mi nekoga ko je iznad vas. A inače je to broj za informacije. Jeste. To je broj kojima se javlja i koji treba da daju informaciju. Ona me povezuje sa nekim brojem na koji se niko ne javlja. Ja sam još par puta u toku dana zvala, na taj broj se niko ne javlja ili je taj odsutan ili se ne javlja na fiksni telefon. Ja sam onda preduzela sledeće mere. Juče sam zvala sekretaricu gradonačelnice. Ona mi je odmah prvo rekla, jel ste vi prijavili tamo, ili ste vi išli tamo? Ja sam rekla, mi građani nismo zaduženi za to da idemo u parking servis, da mi to rešavamo. Rekao, ja bih vas zamolila ako može da se dođe do nekog tog većnika ili šta je već, koji ima neki taj nivo, koji bi mogo to da sazna i da mi dobijemo informaciju o čemu se radi i kad će da dobijemo sve. Ona mi je uzela broj telefona i rekla da će da mi javi i to sve. Je li vam javila? Ne. Do dva sata ona nije javila ništa, ja sam je oko dva sata pozvala. Ona mi je rekla da nema informacije i to se, ali da ipak stoji on i dalje iza toga. Međutim, od toga nije bilo ništa. Ja sam danas je ujutru zvala, ona je rekla, izvinite, ja sam na sastanku, ja ću da vam javim. Sekretarica vam je rekla da na sastanku. Da, sekretarica, to je rekla, ali ja sam rekla, neka ne treba. Mislim, prvo je bila njena dužnost, ako je već obećala, znači morala je nešto da uradi. Ako nije imala informaciju, ona je morala da javi, da nema informaciju. To je i dužnost njena i kultura trebala da bude za to. Ali izgleda da mi to nemamo. Vi imate tu pred sobom jednu svesku. Ja sam na tom papiru videla, pa ne znam sad koliko, ali sigurno desetak brojeva telefona. To je, ne pitajte Boga koliko je znao. Pa mi je, onda me ona uputila na broj telefona parking servisa centralu, da tu preko njih ja dođem možda do nekoga. Ja sam to saslušala i bila je taster 2, da se zakaže razgovor. Ajde, rekao, na taster 2. Ne javlja se niko. Znači, nema razgovora da se ode kod njih. To sam 2-3 puta tako. Znači, to su razgovori, ne pitajte Boga. Danas sam lično otišla u
Nisam ja mislila da me ona pusti, da me neko pusti kod gradonačelnice ili nešto, a sam mislila da će ona makar da se pojavi na vratima da kaže nešto. Portir me pita, ne, kažem, ja bi trebala kod sekretarice gradonačelnice. Kaže, ne može, evo vam njen broj telefona. Rekao, meni njen broj telefona ne treba, ja sam se već čula sa njom. Rekao, čula sam se i danas i juče. On me pitao za ime, pozvao ju je i ona je rekla, ništa danas. Znači, arogancija do kraja. Da je imala malo kulture, da je izašla na vrata, da kaže, nismo mogli da nađemo odgovarajuću osobu za informaciju. Znači, da bi razumeli ljudi, priča je ta da već koliko problem traje, kažu vaše komšije, dve nedelje, skoro dve nedelje ili više od dve nedelje, nije toliko ni bitno, ali priča je ta da vi zapravo za dve nedelje, ne samo vi, nego svi drugi ljudi iz ulice koji su zvali, nisu dobili nikakvu informaciju, ni na brojeve telefona koji su... Reč je o, kako su rekli vaše komšije, satima razgovora telefonom. Pa jeste, pa svi zovu. Svi su uzeli brojeve telefona i svi zovu. Ali ne može da se dođe do osobe koja će da kaže u čemu je problem i kad će da bude. Evo, vi ćete da uključite i druge, dobit ćete još informacije. Da, ovo je inače Lovćenska ulica, može da se kaže i ulica složnih komšija. Prilično ste ovde složni i u tome da rešite i ovaj problem. Međutim, za sada vam ne polaze na rukom. Kako komšije komentarišu i vi kako komentarišete to? Da li se kao građani osjećate zaštićeno? Ne, ne. Ja sam čak i rekla, mi pošteno plaćamo porezu. I znači, grad mora da se stara o nama i da rešava te probleme. A mi ovako niti smo obavešteni, niti je problem rešen. Ovde prvo i prvo podložno je krađama, znači vozila su napolje, može svako da obije kola, mrklica je ovde neviđena, deca posle 8:30, 9 ne mogu da izađu na ulicu, ni da voze biciklu, ni da se igraju. Mi bauljamo tu, nego ajde ti telefoni nekako palimo svetla da ne polomimo noge, jer ulica je sva u rupama. Znači, ne funkcioniše nešto kako treba. I kako se osjećate zbog toga? Jeste li, ne znam, ljuti ili mislite da ipak nešto može da se promeni? Ja sam ljuta. Šta biste rekli ljudima koji vam se javljaju na telefon? U tim institucijama? Ja bih im rekla ovako. Do sad ste možda i dobijali naše glasove, u buduće nećete. Eto, to bih rekla. To je najjednostavnije što bih rekla. A šta im kažete ovako kad ih pozovete? Sad već ne znam koji put pričate sa istom osobom. Pa neće oni da se slušaju. Pa ne možete vi da dođete. Reći će komšika isto kako je prošla. Kako je to iskustvo? Ne možete da dođete. Ma ne vredi kad oni ne znaju šta da vam kažu. Kad mene ova upućuje, da li je neko išao u parking servis? Pa što bi mi išli tamo? Što bi mi išli tamo? Jel saslušaju vas to o čemu pričate? Jel saslušaju vaš problem? Pa ne, pa eto, pitala me da li smo mi išli. Pa ne može to tako, kad sam ja rekla da bi to neki većnik ili neko već trebao da to zna o tome nešto. Ona je rekla, pa ne, to nije, vi morate prvo niže instance. Znači da idemo u parking servis, da poljubimo vrata, taj ga nema tamo. Koji odgovara za to, mislim. Dobro, danas ste probali, dakle, nije pomoglo ni telefoniranje, ni odlazak. Ne, ne, ne. Ja bih toliko volela da sve ovo što se bude večeras ovde reklo, da dospe do gradonačelnice, da ona vidi da neko u gradu ne funkcioniše kako treba. I opština Pantelej, njima potpadamo. Ma niko ništa, znači. Inače, za rasvetu u gradu, za one koji ne znaju da kažemo, to zadužen parking servis. Jeste. Jeste, parking servis. Evo, tu su vaše, ne mogu sada oni koji gledaju to da vide, tu su i brojne vaše komšije. Evo, možemo da pozovemo ovaj vašu komšinicu. Samo da se prebaci bubica? Nije to problem da uradit će to kolega. Neke od problema koje imate zbog mraka u ulici, vi ste već rekli, a... Da, na vašu stolicu. Baš su inače udobne ove vaše stolice, lokamilice. Pa spremili smo se za nastup. Nismo do sad baš na ulici snimali, ali dobro. Pa ne da se vidi da je mrak. Da, sešće sada Snežana Veljković. Također, stanarka Jagodin, čuvene Niške Jagodin Male. Pre meseci i po dana cijela Jagodin Mala bila je u mraku, neke ulice stigle, struja ovde kod vas nije. I
Kako vam je sada? Evo ovako. Ja sam Snežana Veljković, kako ste rekli. Ja živim u ovoj ulici ovde, to je Petra Balje. Znači, vidite da se ne vidi ništa. E, ovaj, problem je taj što je Milica rekla isto. Znači, ja sam prvo zvala gospođu, javio se isto, sve da se sad ne ponavljam. U čemu je sad problem? Vidite koliko je ovde mrak. Ja sam dovela moje unučiće da se igraju ovde, pošto žive u zgradi, letnji raspust. I mislila sam, ajde, doći će oni kod bake da se igraju ovde, jer ovde je sad... Znate koliko ovde dece ima? A da li vidite neko dete ovde? Nema. Pa nema. Jer vi dete, ga ako pustite, mora da trčite za njim. Skoro se tu desilo. Evo, komši, recimo, sinoć su izlomili ovaj brisač sa kola ovde. Dobro, to sad ne može da se vidi, ali da je bilo svetlo, verovatno ne bi. Jer ova je sijalica toliko jaka da ona osvetljava skroz do dole, tako reći. Znači, oni nas uopšte nikako ne uvažavaju. Eto, to da kažem. Jer život znači, u mraku, život u strahu do nekog. Pa, život i u mraku i u strahu. Znate šta, meni je ovaj prozor od spavaće sobe sa ove strane do ulice i to je noću trčanje, to je smeh, to je pijani idu. Znate kako je? Čim je ulica mračna, tu možda očekujete svašta. I svašta i ništa. Ali najviše da vam kažem... Imate ovde postavljeno jako ovo ulično osvetljenje, samo što ne radi. Kad radi, onda stvarno je osvetljeno je fino. I sve se tu vidi, deca se igraju, pogotovo ovde nam je trg, to zovemo trg Lovčinske i Petra Balje. I sva deca tu dođu da se igraju. Da, bom. Sad nema to ništa, ali to nije malo neki period, je 2-3 dana, pa ajde, 15 dana. To nije baš mali period. Koga ste vi sve zvali? Vidimo da baka Milica ima ceo ovo sve. Pa, baka Milica nam je glavna. Brojeva da. Telefona, da. Baka... Vi za nju zovete vašom poslanicom. Što vi kažete, baka Milica, ovaj, Milica je naša ovde odgovorna za sve ulice ovde. Znači, ona je zvala kad je trebalo se asfaltira ulica, kad su trebali policajci ležeći da staje. Međutim, moja nije asfaltirana zato što je neki propust bio. Dobro, to sve, ali sada je problem, ova struja, stvarno, osvetljenje, ovo ulično, ovo je katastrofa. Pogledajte koji je to mrak. Mislim, da, ne može da se to, da se izađe, ovaj, da se, što bi rekli ljudi, da se baci đubre negde i slučajno. Koja je vaša poruka? Ona je, gospođa Milica, imala je ovaj, tu poruku nadležnima, ukazivala je na to da je zapravo najviše boli to što nema nikakvog odgovora i što ima onih koji neće ni da saslušaju čemu je vaš problem. Da. Šta biste vi rekli, šta je u ovoj situaciji vama? Pa, u ovoj situaciji ja mogu da kažem da je Niš veliki grad. Jeste. I znači da treba tako da se shodno tom svom statusu tako i ponaša. Znači, rešavajte probleme tekuće. Ovo je jedan običan problem, da kažem, ulična rasveta. Ovo ni u selu ovako nije. Drugo, kad se javljaju na taj telefon tamo, nemoj da budu arogantni. To je, gospođo, sačekajte da vam ja kažem, pa zvali ste 300 puta, pa nemojte više da... Prosto nas ono, šikaniraju, da kažem, eto, prosto rečeno. Eto tako. Znači, to je jedan poruka da obrate pažnju i na ove periferne delove grada. Nije ovo sad ne znam koliko pa dobro, daljeno. Pa baš i nije periferno. Pa nije periferno. Jagodin Mala, to je stari deo grada, što kaže jedan od poznatijih. Da, blizu. Znači tu blizu bi blizu centra, ali opet i u mrklom mraku, brate, kao da ste ne znam ni ideja. Ne znam da li sad može ovi vaši gledoci da vide kako je ovde strava i užas, što bi rekli horor i to. Ne znam drugo šta da vam kažem. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Za one koji ne mogu da ih vidjeti, da kažemo da su tu i brojne druge komšije koje pričaju istu priču, da. Koliki je ovaj problem i pozivaju nadležne da ih pre svega saslušaju i da im daju informaciju kada će ovaj problem biti rešen, a o rešenju problema kad bude objavit ćemo svakako. Hvala vam puno što ste govorili za Južne vesti, za emisiju 15 minuta. Vama hvala što ste nas gledali. Priča jeste bila realna, ali slika nije bila realna sve vreme. Kad se ugase reflektori, ulica ostaje u potpunom mraku. Hvala vam na pažnji. Prijatno.